Ferro. Halo? Dobar dan. Jel to gospodin Dobrivoje Bobi Devčić? Dobar dan, dobar dan. E, pa ovdje je Zift Deutschland St. Gallen Bank na telefonu. Ne, ne, znam da nemate vremena za banku, ali ovo svakako želite da saslušate. Nije kredit, nije ništa od toga, nego nešto zaista ovako vrlo važno što će i vama značiti. Ili imate vi tu našu karticu i dalje? Nemate. A da li znate da ste vi potrošili 82 dinara 93. godine, to je bila neka samousluga, tako nešto. Ne možete se setiti. Ne možete. Dobro. E pa ja ću to vam kažem. Pa jesmo bankrotirali, gospodine Devčiću, ali smo uzvratili. Da, filijala u Kneza Miloša, nova, tapacirano sve. Možete da dođete sutra, evo ja sam tu. Da, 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 nekoliko ljudi, banka radi punom parom. Da se vratimo na ovo. Dakle, sa našom zateznom kamatom, po našim kalkulacijama, plus transverzalno zatezna kamata, u ovom trenutku na današnji dan iznosi 182.272 dinara. Ne, ne, gospodine, pa po zakonu zatezna kamata se računa i kada banka bankrotira. Dakle, ovih 12 godina u bankrotu vama je sve išlo praktično zatezno. Pa ne, znam da je nova godina, pa normalno i ja sam poričan čovjek. Pa najvažnije je znati da kupite lep poklon detetu, ženi, da budemo ljudi negde. Jeste, jeste. Gospodine, molim vas, nemojte da se vređamo. Pa nije problem, i meni možete spustite slušalicu. Ja ću da dođem. Pa neću samo sam da dođem, doći će i ovi naši. Pa vidjet ćete vi koji naši, ali nemojte sada, molim vas, dajte da rešimo ovo kao džentlmeni. Sedite, rešit ćemo ovo, pa najmanje problem. Kažite mi, molim vas, ili vi u novogodišnjoj atmosferi dočekujete ove predstojeće dane? Jeste. Okitili ste jelku, verovatno, pretpostavljam. Ima ukrasa. Pa čekajte, gospodine Dobrivoje, znači za jelku ima da se kiti, a za banku nema. Ja mogu ovom prilikom da mi izađemo susret i drastično da smanjim račun ukoliko to platite sutra. Ma kakvi 12 rata, gospodine Dobrivoje, pa nemojte, ma nemojte da ste neozbiljni, molim vas, pa vi 13 godina dugujete 82 dinara. Pa nas upropašćava naplata zatezne kamate, naši ljudi žive od toga. Pa vi ste, mi nemamo decu. Pa šta mislite da ja nemam, da dobro, nemam do duže sad, u ovog trenutka. Jebaću ti nanu, naninu. Milane! Šefe, Devčić uplatio do poslednje pare. Gospodine Devčiću, pa svaka vam čast. Pa pustite sad novu godinu i deco, ajte, bit će novi godina, bit će i poklona. Jedna nova godina, ko ni jedna, bitno su živi i zdravi. Ej da, pa ne, stvarno ste ispali čovjek. I to neverovatno da ste uplatili u posljednjem trenutku. U posljednjem trenutku u smislu da evo, koliko je, 5 do 12. Pa ima veze. Zato što naša komisija upravo sad u 12 sati objavljuje ponovo bankrot. Ne, ne, nismo više na istoj adresi. Beži burazeru. Kupi frnje.